Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao je u nedelju rekonstruisano odeljenje za radiologiju u Vojnoj bolnici Niš i tom prilikom rekao da je Ministarstvo odbrane u tu bolnicu u proteklih godinu dana uložilo više od 1 milion evra. Osim infrastrukturnih radova, s ciljem pružanja kvalitetnije zdravstvene zaštite vojnim i civilnim osiguranicima, nabavljena su i 4 digitalna rengen aparata nove generacije, koje omogućavaju bržu i precizniju dijagnostiku, saopštilo je Ministarstvo odbrane. To je najozbiljnije ulaganje i rekonstrukcija ovog objekta u proteklih 30 godina, rekao je Vulin prilikom obilaska. Ministarstvo odbrane je u Vojnu bolnicu Niš u proteklih godinu dana uložilo više od 1 milion evra. To je najozbiljnije ulaganje i najozbiljnija rekonstrukcija ovog objekta u proteklih 30 godina. U proteklih 30 godina čekali smo da osiguranici u Nišu i u Vojnoj bolnici Niš dobiju najbolju i najsavremeniju dijagnostiku, najbolju i najsavremeniju negu. Vojni sistem, pa i sistem zdravstva u okviru vojske, je bio urušavan planski i sistemski. Radilo se sve što je moglo da se radi od 2000. na ovamo, da se vojska unizi, smanji, uništi, da vojska ne bude sposobna da zadovoljava ni svoje odbrambene potrebe, ali ni potrebe zaštite svojih osiguranika. Mi se borimo protiv toga i veoma brzo, zahvaljujući na prvom mestu ogromnom razumevanju vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandru Vučiću i čitavoj vladi, imamo mogućnosti da obnovimo vojno zdravstvo. Vojni osiguranik mora da zna da će uvek imati najbolju moguću negu. I svako onaj ko uđe u sastav Vojske Srbije, ko svoj život veže za odbranu zemlje i ove vojske, mora da zna da je u sistemu koji stvaramo ponovo, sistemu koji će brinuti njemu od početka do kraja, koji će brinuti o njemu i njegovoj porodici. Od toga da ima dobru uniformu i da ima dobru platu, da ima najsavremenije sisteme naoružanja na kojima će se obučavati i kojima će braniti ovu zemlju, pa do toga da će on i njegova porodica imati najbolje moguće zdravstvenu zaštitu. To je sistem koji je uništavan i urušavan, to je sistem koji mi ponovo gradimo. Vojska brine o svojima, baš kao što brine i o svim građanima ove zemlje, ali brine o svakom svom pripadniku.